Na staroj adresi, ali u potpuno obnovljenom prostoru, Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova posle nedavne posete delegacije Portugalskog instituta za sport i mlade, prema rečima koordinatorke Kancelarije Nadežde Hadrik, planira da se uključi u dugoročnu saradnju omladinskih mreža dve zemlje. Posetila nas je portugalska delegacija 9. oktobra i tema te posete je zapravo bila razmena iskustva vezana za omladinsku politiku, za sam rad Kancelarije za mlade i za sam sport. Infrastrukturu kod nas konkretno u opštini, naravno i vezano za kuću fudbala i za samo odeljenje za sport i mlade. I negde cilj ove posete jeste da se napravi konkretna saradnja, znači jedno akcijno planiranje se desilo, i da vidimo kako ćemo, već da li kroz projekte ili kroz neku razmenu mladih, ja se nadam da mislim u tom pravcu je sve išlo, i naravno vezano za sport. Staropazovačka kancelarija za mlade završila je projekat o zaštiti i unapređenju mentalnog zdravlja mladih. Ovaj flyer sad koji držimo u rukama je zapravo, da kažem, jedan poslednji deo projekta. E sad, on je negde produkt mladih ljudi koji su prošli kroz ove radionice i cilj ovog flyera zapravo jeste da se mentalno zdravlje predstavi vršnjacima i našim građanima kao nešto o čemu treba da vodimo računa. Svi polaznici dobit će sertifikate o uspešno završenom edukativnom i psihološkom savjetovalištu za mlade.